Dobro večer svim gledalcima televizije SOS Kanal Plus. Već smo umorni od gledanja utakmica, ali pravo ludilo tek predstoji s obzirom da svakog dana ima dosta interesantnih mečeva, dosta interesantnih rezultata, neki će reći neočekivanih, neki možda neće, jer već posle većine odigranih mečeva po grupama, dakle posle prvog i drugog kola, već otprilike možemo da vidimo kako ko igra, šta od koga može da se očekuje i šta bi trebalo da bude, iako je i dalje veliki znak pitanja za pojedine reprezentacije, da li će se dići ili će možda početi da padaju. Ne treba zaboraviti da ovo turnirski sistem, jednostavno treba biti vrlo oprezan sa takvim izjavama. Ali dobro, treba analizirati utakmice, a kao što znate, mi u svakoj emisiji imamo nekog interesantnog gosta i večeras je sa nama Bobi Popović, nekadašnji fudbaler Hajduka, sada sportski Hajduk sa Liona, a sada sportski direktor kluba. Dobro veče. Dobro veče. Nismo se dugo videli, šta ima novo kod tebe? Sve u redu. Pratim ja svaki dan, tako da. Ja stižeš? Futbol. Stižem sve za sad. Nekoliko reči o Hajduku sa Liona. Vi ste trenutno u beogradskoj zoni, je li tako? Tako je, četvrta liga, da. Pa kako ide? Pa, bilo je, krenulo super. Onda smo imali malo problema negde tamo u oktobru. Novembar je bio dobar, tako da sad smo osmi. S obzirom da smo došli iz pete lige, sad je najvažnije se ostane u ligi. Sve je u redu. Vi ste imali uspone i padove, bili ste i u Super ligi. Da, igrali smo da ono ranije, tamo 2000 i 2003. smo bili u Super ligi. Početkom ovog milenijuma, što bi se rekao. Tako je, tako je. Onda deseta godina drugu ligu i onda je posle krenulo malo nizbrdo, ali sad smo zaustavili to. Novac je neophodno svuda. Kako izdržavate? Mislim, treba se organizovati, treba... Imamo prijatelja kluba koji je ostao veran i pomaže nam, tako da... Odlično. Rade Ivanović, veliki naš prijatelj i mnogo nam je pomogao zadnjih godinu dana. Apsolutno. Vi se dalje nalazite na lokaciji gde ste bili. Sve isto, da. Imate problem, jer ste okruženi zgradama, uvek je bio problem sa pomoćnim terenom, sa trenizima i to. I sad je isti problem, ali dobro, ovi ljudi iz Zvezdarena su nam baš pomogli, napravili su veštačku travu. Odlično. Tako da kad padne kiša, oni nam izlaze u susret, daju nam teren i tako da nemamo više. Mnogo je lakše sada. Pa dobro, komšije treba da se pomažu. Tako je, da. Derbi je veliki, ali... To je jedna stvar, ovo saradnje je nešto sasvim drugo, da bi bilo svima lakše, normalno. Da, tako je. Bobi, rekao si da gledaš svetsko prvenstvo normalno. Gledam, da. I kakav ti je utisak generalno svetskog prvenstva? Počeš od toga da se igra u novembru. Meni se lično sviđa, pošto mislim da igrači dolaze u punoj formi. Jes malo neobična zemlja, neobično sve, međutim, kažu, svi su uslovi dobri i ono što smo videli sad je vrlo zanimljivo, čak mislim da su nekako bolji utisak ostavile selekcije van Evrope. Ne sve, naravno. Pa ja mislim da je tvrdo, teško je. Teške su utakmice, ima mnogo nekih čudnih ekipa za koje su svi mislili da neće odigrati dobro, ali... Svi smo pogrešili. Iznenađenja dolaze polako, vidjet ćemo. Ima još jedno kolo da se igra i sad u tom zadnjem kolu nema kalkulacije. Znači, ne mogu više da ove ozbiljnije ekipe da vode igru, da razmišljaju kako će oni da igraju, kako će protivnik. Jednostavno moraju sad da počnu svi da pobeđuju. Mislim da su ove van evropske zemlje svi igrali punom snagom i punim plućima. Nekako su delovali borbenije i čak vrlo kvalitetno. Mislite na evropske ekipe? Ne, mislim na neevropske. Da, da, da. Evropske su mi delovele nekako... Možda se varamo, možda izgleda kalkulišu moguće da je to što oni mogu. Možda kalkulišu, možda ne, ali čudno mi je nekako kako igraju evropske ekipe. Ovi igraju srcem. Naravno, tamo su u Kataru Arapi, ovi Arapi što dolaze afrički, dolaze dve ili koliko? Dve ekipe. Tunis i... Tunis i Maroko. Maroko, tako je, da. Vidim da ih na stadionu ima po 20-30 hiljada. Pa dobro, tu imaju komšiju. Da, i plus Saudijska Arabija, ono, maksimalno su... Pa Iran preko puta, svi mogu da dođe. Da, da, pod drilom su ono... Jasno. Baš ono... Pa i klima im odgovara u krajnjoj liniji. Sve im odgovara, znači ono... Zanimljive su meče. Recimo danas, na primjer, prokomentarišemo ako što to obično radimo. Znači, danas je Japan-Kosta Rika bilo 0-1. Ja moram da priznam, nisam iznenađen. Čak sam sinoć u emisiji rekao da očekujemo će Kosta Rika da napravi iznenađenje. Ne zato što su oni nešto dobri, oni objektivno igraju grozan futbal, ali Japan očigledno nema taj kvalitet da ponovi rezultat kada on treba da vodi celu priču. Da, pa eto, rekao si sve. Ja sam to isto rekao danas. Oni su danas trebali da grade igru i da
Morali su da imaju kreaciju, ali njima je lakše protiv Nemačke bilo jer su igrali s kontre. Sad trebaš da imaš igrače koji znaju da gurnu loptu, da šutnu, da centriraju, ali nisu se snašli baš. I pitanje, ja mislim da su im male šanse da prođu dalje. Pitanje je da li će uspeti da ne izgube od Španije, a Nemačka će... Ajde, ne kažem ništa napred, ali bilo bi realno da Nemačka koji isto ne igra ništa, naročito da dobije Kostariku. Pa i ja mislim, to je sad to zadnje kolo. Španija i Nemačka bi trebali da pobede to, bez problema. Iako kakvo je prvenstvo, može svašta da bude, ali dobro. Vratio se Sane. Da, da, ali ono što on igra je ovako dosta čudno. Pa ima neke poveze na kolenu, nije njemu baš dobro. I to kada je promenio frizuru, mnogi igra mnogo lošije definitivno. Da, ali znači, čim je ušao danas, bilo je nekih situacija, ono, ne znam. Sjajan igrač. Ja se igra sećam iz Manchestera, sad ne pratim toliko Bundesligu. Još jedna utakmica koja je bila zanimljiva je takođe utakmica iz ove grupe gde se nalaze, da, Belgija-Maroko 0-2, ne znam li si to gledao. Jesam, gledao sam. To mi je bilo ono baš onako, moram da kažem, drago što je Maroko pobedio. Dali su taj gol iz prekida, posle onaj drugi. Igrali su srcem, igrali su i proti Hrvatske su igrali dobro. I danas nema nikakve onaj... Da kažeš da su nešto na sreću pobedili, baš igraju onako srcem. Dobri su, dobri su. Maroko je dobar. Reporteri Meridijana, naši prijatelji, partneri i sponzora, se nalaze u Kataru i oni su nam danas poslali kako su hrvatski navijači čekali utakmicu sa Kanadom i šta su očekivali tog meča, pa da vidimo taj prilog. Osjećam se pritisak pred ovu utakmicu, s obzirom pogotovo na pobjedu Maroka protiv Belgije. Nije to problem. To je super, sad ćemo razbiti Kanadu i odmah u finalu. Tako je. Nema puno priče. Da li je poseban motiv možda ona izjava kanadskog trenera posle utakmice protiv Belgije? Dobro, malo je nepristojan, dokazao da njihova ta velika kap, ta civilizacija zapadnjačka nije baš tako pristojna. 3-1, Livaja 2 gola, tako da nemaš prke. Marko Livaja, hajdu! Mi smo iz Splita i onda ćemo i satrati. Đakovo, Đakovo. Mi smo u 11 prvenstva bili, samo da znaš, od 98. Izbroj sve, svi smo bili. 11 puta. 11 puta smo bili, tako da smo dobro dokazali ljubav prema našoj domovini. A dobro, isto ćemo osvojiti ovo, pa ćemo onda biti lakše. S obzirom na ovaj poraz Belgije od Maroka, da li to komplikuje situaciju za Hrvatsku? Je. Trebaju dobiti. Ovo i Belgijance biti će teško. Ovo je šok. Osjećao se sad pritisak pred ovu utakmicu? Ma ne znam ja. Vjerovatno, osjećao se navijačima. Da. I igračima. Teško će biti. Da li je izjava selektora, a i samim tim što je Milan Borjan na golu, da li je to dodatan motiv za Hrvatsku? Pa je. Nadamo se. Koji je rezultat prognozirao za kraj? Šta? 2-1 za Hrvatsku. Hvala i sreći. Evo, imali smo priliku da čujemo šta su mislili pred utakmicu hrvatski navijači. Hrvatska je ovako prilično rutinski dobila Kanadu 4-1. Kanada je krenula sjajno. Dali su Davis dao gol odmah na početku meča i posle toga su Hrvati preuzeli stvari u svoje ruke i pokazali su da definitivno, bez obzira što im fali nekoliko igrača sa prošlog svetskog prvenstva, da su i dalje jedna dobra selekcija. Pa, oni polako postaju problem za velike ekipe, a sa Kanadom to je neiskusna ekipa, oni nisu imali nikakvih problema danas. Dobijaju neku... Ja nisam... Naravno, navijač Hrvatske, uvijek navijam protiv njih, moram to da kažem. Neću sada glumim tu nekog velikog, ali postaju problem za ozbiljnije ekipe. Igraju dobar fudbal, ne možeš
da kažeš ništa protiv njihovog fudbala. To nije, ljudi imaju jedan kontinuitet da. I učestvovanje u rezultatima. Ozbiljan fudbal igraju, znači. Definitivno. Ne greše kad treba, pogreše. I kad pogreše loptu, brzo se vraćaju, znači, bar se bore onako za svoju zemlju i ne možeš da kažeš ništa ono što se fudbala tiče. Jeste, oni su zaista na vrlo ozbiljnoj reprezentaciji, u krajnjoj nisu džabe i drugi na svetu. Ajde sad se podsjetimo još jedan put svih rezultata danas za nedelju 27. novembra na svetskom prvenstvu u Kataru. Novi zanimljivi dueli za neki neočekivani na svetskom prvenstvu u Kataru, 27. novembar, nedelja. Grupa E, Japan-Kostarika 0-1. Jedini gol postigao je Fuller, 83. minutu meča. Japanci napadali celu utakmicu, mogli su slučaju pobjede da idu dalje. Ovako su vratili u igru Nemačku. Belgija-Maroko 0-2. Sjajni Marokanci, vrlo bledi Belgijanci. Sabiri u 71. i Abdelah u 91. minutu meča doneli su i četvrti bod Maroku. Hrvatska-Kanada 4-1. Poveli su preko Davisa Kanadjani u drugom minutu, međutim Kramarić dva puta u 35. i 70. to je Slivaje u 44. i Maer u 90. doneli su također četvrti bod Hrvatskoj. Španija-Nemačka bilo je 1-1. Morata je postigao vodeći gol za Španiju, izjednačio je Phil Krieg i Nemačku ostavio u igri za plasman u naredni krug. Ono što nas naravno najviše zanima, dešava se sutra, dakle utakmica od 11 sati između selekcije Srbije i Kameruna. Gost u studiju je Bobi Popović. Bobi, gledao si sigurno prvu utakmicu protiv Brazila, pa tvoj komentar tog meča? Pa prvo poluvreme je bilo onako kako je moglo i borili su se koliko su mogli, onda ih je presekao u drugom poluvremenu taj gol i mislim da ne smeju, ipak su oni veliki igrači, igraju u velikim klubovima, ne smeju sebi više nikada da dozvole da se onako rasture posle primljenog gola. Mislim, treba da se ugledaju na te velike reprezentacije. Moraš da se sabereš, moraš da dođeš sebi i da nastaviš dalje. Imali smo sreće da ne primimo još koji gol protiv Brazila u drugom poluvremenu. Da, 2-0 je onako da korektan kao, poraz. Dobro je kao. Tako je. Ali, naravno, jeste dobro kad pogledaš kako je bilo do drugog poluvremena. Stojković je na konferenciji i pre i posle toga otprilike rekao da je zaista imao problem sa povređenim igračima, jer definitivno u toj nekoj igri koju on igra su i Mitrović, i Vlahović, da. I Kostić jako bitni. Pa bitni su zato što mi nemamo neke vrhunske bekove, ni levog, ni desnog beka i onda kad Kostić izostane, ja ne znam, meni ne mogu da kažem, po desnoj strani nismo baš ubojiti, ali još kad nema Kostića, onda to je veliki problem. Da, onda jer, zaista je onako... Da, ogroman problem, jer Pixi igra sa tri centar halfa, oni nešto pokušavaju da iznesu loptu. Ne znam zašto nemamo bekove već duže vreme, to je ozbiljan problem. On jednostavno, sad ja ne znam da li on ne igra sa četiri igrača u liniji zato što nema bekove, a ja mislim da je zbog toga, jer vidim i ja da ih nema po Evropi. I sigurno ne igra zbog toga zato što voli, ja mislim tako. Iako je prošao Portugaliju i celu grupu sa tom igrom, ne bi možda ni ja ništa menio sve i da imam bekove ako si tako sa tom taktikom prošao grupu. Da, tu ima rezona. Ali on je prošao grupu i igrao tako po meni zato što nema bekove. Ne vjerujem da bi igrao tako da ima dva dobra beka koja mogu da idu gore, dole. I onda imaš faktički četiri opasne igrača i Kostića i levog beka i desnog beka kojeg tako nemamo. Iza, koji nemamo. I jednog ispred njega. A to je dobra taktika za Mitrovića. Da tako imaš je, četiri igrača koji mogu da centriraju, a ne samo dvojicu. Jer on se čovjek stvarno pokazao kao neko ko ima neverovatan procenat iskorišćenih šansi, koliko je golova dao. 50 golova na 70 nešto utakmice. Ali vidim da mnogi igraju sad u tom nekom, sa petoricom to kao pozadi, tako da je možda to nešto popularno, možda sam ja malo ono... Pa Pixi kaže da on u stvari igra 3-4-3. Pa 3-4-3, da, ali protiv Brazila ti je to automatski 5-2-1-2, dobro, sad možemo da... Kad spustiš tu petoricu, koliko ti ostaje onda gore igrača? Kako se stoje stvari, iako je to sve još uvijek nezvanično, trebalo bi očekivati da protiv Brazila
Stojković izvede sastav na golu Vanja Milković-Savić, pa onda trojica nazad, isti oni koji su igrali protiv, pardon, protiv Kameruna. Dakle, oni koji su igrali protiv Brazila, trojica nazad će igrati protiv Kameruna, Milenković, Veljković i Palović. Vidjet ćemo, ovo su sve samo pretpostavke, pošto nije rečeno koji će tim biti. Potom Živković, Lukić, Sergej Milinković, Savić i Kostić i onda Tadić, Mitrović i Vlahović. Dakle, mislim, logično je da protiv Kamerun u situaciji kad nam treba pobjeda igra sa dva špica, pod uslovima su zdravije, kako se stoje stvari, izlazi mogu da igraju. Pa, ako mogu svi da igraju, to je dobro, ali da li svi treba da igraju protiv Kameruna? Oni su isto brzi igrači, znači ne znam da li je pametno, ne znam, mora on sam da vidi to, teško je. Ako Kostić igra, to je super, ali u sredini terena mora mnogo više da se trči. Dobro, tu praktično ostaje Lukić. Da. Pošto Sergej Milinković-Savić nije baš nešto, iako on dečko pokriva tu teritoriju, sad vidjet će u krajnjoj liniji, ne znam. Pa ja opet imam osjećaj da u našoj reprezentaciji jednostavno čak ni Piksi ne sme da kaže nekim igračima nisi za ovu taktiku danas, da zažmuri i stavi ih da igraju. Ali nisu svi za sve taktike, znači, da. Ako ćemo iskreno da pričamo, neki igrači nisu imali šta da traže protiv Brazila. Tu mora mnogo brži igrači da igraju i mnogo ozbiljniji i sa jačom defanzivom i tako dalje, da sad ne ulazimo u neke dublje analize. Ali ja to tako gledam, meni je reprezentacija svetinja, to ti je sve i tu nema ljutnje. Ako te ja ne stanem da igraš, ti trebaš da navijaš za mene, ne da mi napraviš haos u ekipi. Mislim. Tako pa, bi trebalo da bude za pa mene. Po onoj priči toga nema sad. Pa nema. Ne znam, ali... mislim, mi to ne znamo da li je tačno. Ja sam, sećam se, pošto sam već imao određeni broj godina, za svako veliko takmičenje rečeno da atmosfera bila fenomenala, pa sam kao ispostavilo da nije ništa valjala. E sad, svi pričaju sa strane da je sad zaista dobra atmosfera i po nekim drugim stvarima. I to je super. Tako da Pixi djeluje kao totalni autoritet, tako da moguće je da je, ne znamo da li toga ima ili ne. Rizična je utakmica sutra i on sam mora da odluči šta će. A ako je prošao Portugaliju u Lisabonu sa tom igrom sa kojom je igrao protiv Brazila, svako bi igrao protiv Brazila sa istom ekipom kao protiv Portugalije. Dobro, to je logično. I istom taktikom. Tako da mi sad možda pametujemo. Da. Razumeš me što ću ja ti kažem? Vidjet ćemo što će biti. On je najavio svako slučaj promjene u odnosu na meč sa Brazilom, što je logično pošto nisu igrali ni Kostić ni Vlahović. Vidjet ćemo da li će biti još neke druge promjene. Ali evo, ovo je prva neka informacija vezana za to u kom sastavu bi trebalo da igramo, ali to ćemo se uveriti. Samo da igra Kostić, sve će biti mnogo bolje. Pa Kostić je zaista, ono, motor, što bi se da, rekao. Motor, ono, i mnogo znači. Pravi probleme po levoj Jest, strani. Mnogo znači. Dobro. Da čujemo sada i kakva su mišljenja ljudi, bilo da su u pitanju ono što se kaže glas naroda ili recimo košarkaški stručnjaci. Ovih dana u Beogradu održana je memorijalni turnir Dragiša Šarić i tu dolaze gosti iz cele bivše Jugoslavije, a kolegi iz Sport Networka su uzele izjave na temu reprezentacije Srbije i duela koji su nam preostali od Vlade Đurovića, nekadašnjeg košarkaškog trenera, i nekadašnjih igrača Mihovila Nakića i Miška Marića. Pa da čujemo što oni kažu. Kako ne pratim. Ja uopšte nisam razočaran. Ja se nadam da će i selektor Stojković i naši igrači shvatiti da mi sa Brazilom ne možemo da igramo, da je to razlika u klasi. To što se napravila euforija, što su moji prijatelji, nisam mogao da verujem da su očekivali, ne znam nija šta, ovo je jedan normal rezultat i trebao da bude više 200 time su bili. Nama je Kamerun i Švajcarska to što treba da uradimo i možemo da prođemo. Mi imamo dobru ekipu, dobra atmosfera, dobrog selektora, ali samo treba da se povratimo, da ne bude da su nam sad pali nosevi, jao, pa mi nismo šutnuli na gol protiv Brazila. Pa Brazil je jedna kategorija iznad nas, ne možemo mi da se poredimo sa tim. Pre svega naši igrači koji najviše se očekuju od Tadića i od Milinković-Savića. I ako bi igrao Kostić, ja se nadam da ćemo dobiti obe utakmice, ali Kostić mora da igra. Mora neko da probije po strani, da se neki centar šut ima ili Vlaković ili Mitrović, znači teško možemo dati gol. Međutim, i Tadić i Milinković-Savić su ovu utakmicu podbacili, to treba reći otvoreno. Ja ne mogu očekivati Mladenovića da igra bolje nego Milinković-Savić, ali on je bio van svog nivoa. Pa svjetsko prvenstvo u nogometu je uvijek jedna posebna stvar. Nogomet je nesumnjivo
svi se sportovi mogu staviti na jednu stranu, a nogomet na drugu, po interesu, financijama i svemu onome što prati jedno svjetsko prvenstvo. I nije ni čudo, sad evo, vi mene pitate o tome, upravo i vjerovatno iz takvih razloga. Vrlo teško je predvidjeti ko tu može osvojiti, jer kao što smo vidjeli iz ovih prvih utakmica, već su nekakva i velika iznenađenja se dogodila i sigurno će ih biti u nastavku. Ako će doći do kraja, kad počne onaj knockout faza i to je teško predvidjeti. Kako ste vidjeli u prvom kolu igre Srbije i Hrvatske? Pa znate šta, i mi smo očekivali da ćemo možda dobiti Maroko, a nije se dogodilo, ispalo je nerješeno. Vjerojatno su i vaša očekivanja protiv Brazila takva bila da se izvuče povoljniji rezultat nego ovih 2-0, jel? Tako da, to je ono što kažem da je vrlo teško za prognozirati. Ostaje još utakmica u skupini koje daju nadu i mogućnost za prolazak dalje. Pa ja sam zaista očekivao kao i svi, u ostalom ne pobjedu, nego jednu borbu i veću energiju. Jer protivnik kao Brazil treba da motiviše. Ja, polazeći od sebe, mislim da bi to bilo motiv da ja dam maksimum. Imao sam utisak da je bilo mnogo prostora, da su igrači bili malo stegnuti, tako dalje, to moraju da zaborave sada. Brazil je prošlost i najvažnija utakmica sa Kamerom. Ne mogu ništa da tvrdim, zna se kako je pod pritiskom igrati, nezgodno, ali treba sve izdržati i pobediti Kamerom. Evo, čuli ste Vlada Đurovića, Mihovila Nakića i Miška Marića. Japan je bio danas, ali te dok reći, Švajcarska Kamerun, jesi gledao tu utakmicu? Yes. Na Kamerun je onako napadao, trudili se momci i primiše jedan relativno naivan gol. Da, oni su hitra ekipa, nisu loši tehnički, ali opet Švajcarska me sad počela da me podsjeća na Hrvatsku. Znači, non stop isti igrači igraju godinama, zna. Onaj Rodriguez, desni bek, yes. Ova dvojica, Šaćiri i ovaj Džaka. Da. Sad im se pojavio i ovaj Špic, Kamerunac isto. Mbolo, da. Mbolo, golman je tu već. Golman, onaj Zomer, vrhunski golman u Mönchengladbachu godinama brani. Nezgodni su. Ali ja stvarno, evo, verujem sutra da će Srbija da pobedi i da će njihova glava da bude totalno drugačija protiv Švajcarske i treba da im vratimo za onih 2-1 u zadnju minutu. Mislim da ćemo se radovati za nekih 5-6 dana prolasku kao drugoplasirana ekipa. Jeste, pa dobro, to svi očekujemo, naravno i tako dalje, ali prvo treba pobediti te Kamerun. Ostale utakmice na svjetskom prvenstvu gde su te ekipe koje su, recimo, outsideri, ali ne toliko veliki, su pokazali da to nije baš tako i da odjedan put ta neka razlika u kvalitetu nije toliko velika između reprezentacija. Mislim, to smo već pominjali, ali i posebno je sve fascinirala ta borbenost koju su pokazivale Saudijske Arabije, Iran, ne znam, jedino Katar je to bio najtanji, ali dobro, oni su vjerojatno uplašili dosta, su domaćini, ljudi su azijski prvaci, nevjerojatno, oni su baš onako razočarali. Ali većina tih reprezentacija igrala dosta borbeno i trudili su se sve, tako da pričajući sa ljudima, svi to očekuju ovaj put malo više od naše reprezentacije. Pa da, pa u tome jeste poenta, ne završava se svjetsko prvenstvo prolaskom Portugala. Oni su protiv Portugali igrali ekstra, borbeno, kidisali na svaku loptu. Znači, sad tako moraju da igraju ceo turnir. Pa kad prođe ovaj grupni deo, onda da se nastavi tako i dalje. Znači, meni je jako žao, ali svjetski kup je to i moraš da daš sve od sebe do zadnje kapi znoja. Apsolutno. Očekujemo zaista da će tako da bude sutra, nego da kada već govorimo o tome šta se očekuje od ove utakmice, da čujemo i anketu koja je napravljena na ulicama Beograda. Srbija Kamerun. Očekujem da odigramo mnogo bolje nego protiv Brazila. I mislim da bi to bilo dovoljno za pobjedu. Prvo, mnogo hrabrije. Da vidimo Piksijevu Srbiju, a ne Bata Đorinu Srbiju. I to je to. Koji je rezultat? 3-1. Ko će da go?
Sergej daje jedan dajemo glavom, tipa neki defanzivac Milenković i jedan Mitrović i iznose ga na nosilim. Šta vi očekujete? Ja sam malo pesimističniji. Ne znam, volio bih da pobedimo, ali tesno, možda 1-0 ili tako nešto. A zašto ste nešto, vidim da ima jako puno iznenađenja. Ne gledam baš sve te utakmice, evo i sad su neke utakmice verovatno u toku, a mi ovde menjamo sličice, ali vidim da jako dobro igraju svi, tako da sve je to klackalica. Hvala vam. Kakva će reakcija da bude fudbalera u ponedeljak? Pa nadamo se najbolje. Pobedu, ali što sad znam. Vas brinu ove povrede? Pa ne. Pobeda, naravno. Koliko će da bude? Koji rezultat? 2-1. Hoće Mitrović da da gol? Trebalo bi. Pobeda. Nemojte biti optimisti. 0-0 protiv Kameruna i 2-0 protiv Švajcarske. Idemo dalje. Ajmo dalje. Šta vi očekujete? Pa pobedu i protiv Kameruna i protiv Švajcarske, pobeda, naravno. Realno. Kojim rezultatom? 1-0 dovoljno. Hoće da da gol? E sad, ko god, bitno je da bude go. Hvala. Super, hvala vama. Šta očekujete od utakmice sa Kamerunom? Uf, teško pitanje, zaista. Ne znam, svi se naravno nadamo 3 boda, ali po prikazanoj igri od prošli put vidjet ćemo, ali treba biti optimista. Mislimo da momci to mogu i da imaju kvalitet, tako da ne bi trebalo da bude problema. Koji rezultat očekujete? 2-1 za Srbiju. Ko će dati go? Sergej Milinković, Savić 1 sigurno, a drugi možda Vlahović. Hvala. Šta očekujete od utakmice sa Kamerom? Pa očekujemo da pobedimo. Da naši pobede Kamerom, to očekujem. Kojim rezultatom? Pa na, eto, 1-0 ako može minimalno, a sve preko toga odlično. Hvala. Za Kamerunom? Pobeda Srbije. Kojim rezultatom? 2-0 za nas. Šta vi očekujete od utakmice sa Kamerom? Rezultat? Pa ajde, nego bude 2-0. Znači pobeđujemo. Pobeđujemo. Bože moj. Srbija. A Kamerun ili Srbija? Jao, Srbija. Mislim, navijamo, da. Izvinjavam se, da. Sad znamo čemu se radi. Navijamo za Srbiju svakako, tako da, mislimo da pobeđujemo. To je to, hvala. Šta očekujete od utakmice sa Kamerunom? Pa pobedit ćemo. Pa 2-1. Pa iskreno se nadam da ćemo pobediti, mislim to bi nam ono bila jedina opcija da prođemo dalje. Mislim nije baš jedina, ali očekujem da ćemo pobediti. Super, super, samo kratko. Hvala. Hvala. Izvinite, pratite svetsko prvenstvo? Jest. Ja. Da. Šta očekujete protiv Kameruna? Pa, baš nije, baš kada se budemo, kada se mnogo hvalimo da će da pobedimo, mi tu nekako smo tu znak pitanja da će da pobedimo. Da. Nadam se, da. Pa nadam se da će da pobedimo. Hvala. Hvala, super. Pratite svetsko prvenstvo? Naravno. Šta očekujete sutra protiv Kamerona? Pa nadam se da će pružiti dobru partiju i da će izvući povoljni rezultat, već što je bilo na prvom meču. Prijatno. Hvala. Evo čuli ste šta kažu o slučajnim prolaznici. Tek sad kad sam pokušali smo da lociramo gde je snimljeno ovo, videli smo da je snimljeno pored hotela Moskva. Danas je u Beogradu bio jesenji polumaraton, tako da su pomereni svi oni parkić i gde su menjali sličice. Jesi skupljao možda sličice? Praktikuješ to i dalje ili si... Ne, ne. U osnovnoj školi ranije ono. Da. 82. 86. tako. A posle toga ne? Nisam. Pa ne, zato što ovo je kao za decu, a kada pogledaš prosek godina, oni koji menjuju jedno 50. Da, sve stariji. Da. Pa šta klinci, oni nemaju pojma. No, da. Kao roditelji, kao u njihovo ime to rade. Ali u svakom slučaju to je zanimljivo. A sam tapki igrao, to sam igrao. A pa dobro, to je normalno. Iako imam puno sličice sad i nisu baš bile jeftine, da. Ali dobro. Dakle, čuli smo šta ljudi očekuju od utakmice između Srbije i Kamerona. Biće zaista vrlo interesantno. Mi smo igrali s njim jednu prijateljsku utakmicu i pobedili smo ih preno 10 godina na stadionu Partizana. Ne znam se sećam tog meča uopšte, ali to je bilo recimo 3-0. Jedan prijatelj, baš sam pokušao da nađem, da vidimo da li imamo arhivi tu utakmicu, ali nisam uspeo da je nađem. S obzirom da je to bio prijateljski susret, ali u svakom slučaju će biti vrlo neizvesno. Oni imaju dobre igrače, imaju dobra krila, imaju dobro golmana, imaju dobrog špica.
I kada već pričamo o svemu tome, da vidimo šta Meridian kaže, kakve kvote predlažu za utakmicu između Srbije i Kameruna. Prva utakmica 28. novembra je susret koji nas strahovito zanima. Od 11 sati ujutru igraju Kamerun i Srbija. To su dve ekipe koje imaju nula bodova, s tim što je Kamerun ostavio mnogo bolji utisak u prvoj utakmici protiv Švajcarske nego mi protiv Brazila. Pa dobro, oni su imali lakše rivala, mnogo lakše rivala. Mislim, Brazil je prvi favorit na ovom prvenstvu. Što se tiče ove utakmice, za nas je to malte ne biti ili ne biti. Znači, u svakom slučaju, da bi bili konkurenti sa Švajcarcima, moramo da pobedimo ovaj meč. Kvota na pobedu Srbije na ovom meču je 1.80. Očekuje se da će biti možda manji raspon golova, od 0 do 2 je trenutno 1.75. Za sve one koji veruju da će Srbija biti ubedljiva na ovom meču, spremili smo kvote za dvojku 2+, 2.23, za dvojku i 3+, 2.95. I eventualno neko misli da će Srbija pobediti bez primljenog gola. Znači, za igru dvojka NG je kvota 2.85. Šta mi očekujemo najviše od novom prvenstvu? Očekujemo da Mitrović i Vlahović prorade i da daju svoj doprinos. Kvota da će Mitrović postići gol na ovom meču je 2.25, a da će Vlahović postići gol je 2.65. Dobro, pošto kod klađenja ne postoji ljubav, kakva je situacija sa Kamerunom? Šta tu predlažete? Što je bilo zanimljivo sa igrom? Što se tiče Kameruna, u principu očekuje se da oni neće postići gol na ovom meču. Tako da eventualno, ako neko je baš hrabar da to stavi u singlu, preporučuju bi tu igru, znači da Kamerun neće postići gol na ovom meču. Za one koji su, kako da kažem, malo više obrazljivi, preporučuju bi igru NG, znači da barem jedna ekipa neće postići gol. Bila je to najava, kvota za utakmicu Kamerun-Srbija. U ponedjeljak 28. novembra igraju se još tri utakmice u okviru kvalifikacija, nego utakmica po grupama na svetskom prvenstvu u Kataru. I naša utakmica je prva od 11 sati, a posle nas igraju reprezentacije Južne Koreje i Gane. Da li si možda gledao prve utakmice ovih selekcija? Južna Koreja odigrala nerešeno sa Urugvajem, Gane izgubila od Portugalije na kraju 3-2. I šta očekuješ od ovog meča? Gledao sam Urugvaj, to je najgora utakmica. Urugvaj i Koreja, da, tako je. Da, ubedljivo najgora utakmica. A ova je jedna od boljih utakmica bila, 3-2 za Portugaliju protiv Gane. Tako je. Nepredvidive su afričke ekipe meni. Ako me već pitaš o njima, ne znam šta da ti kažem. Tu moraš da na svaku loptu ideš 100%. Oni nikad ne znaš kada će šutnu, kada će da im dune da prođu, da prođu kroz dvaja, kroz tri igrača. Ili kada će da kiksiraju, što im se često dešava. Da, da, moraš da pratiš svaku njihovu odluku i da na svaku loptu ide 100%. Muški, ne smeš da sa njima se šališ. To su jako nepredvidive ekipe. Oni igraju čvrsto. Koreja nešto slično isto igra. Igraju čvrsto, da, relativno su brzi. Onako. Da, malo su možda i ozbiljniji od Japana, ali Urugvaj, ne znam, oni su me malo razočarali. Vidjet ćemo sad kako će. O njima ćemo kasnije nego. Kaži mi samo, dakle, šta misliš da će biti Južna Koreja-Gana? A Južna Koreja-Gana... Mislim, ne moraš nego ajde ono kad pričamo. Ne, pa dobro, mogu da prognoziram. Ja mislim da će pobedi Gana. Svidjelo mi se kako igraju protiv Portugalije. Da, da. Da, oni su stvarno ljudi dosta korektno odigrali, brzo su izjednačili, ono su na Brazilu primili dva gola. A kaže mi, dobro, Portugalija će kasnije da bude, ajde. Portugalija je za mene uvek misterija, pošto uvek imaju odlični igrača, ali nekako svi očekujem da će postići više, moguće je to problem Ronalda, ali ajde, dobro, vidjet ćemo kasnije. Nego da čujemo sada šta Meridian kaže kada su u pitanju kvote vezane za ovu utakmicu između Južne Koreje i Gane. Južna Koreja i Gana su ostavile prilično dobar utisak posle prvog kola. To je prva utakmica drugog kola grupe H, utorak 28. od 14 sati, s tim što je Koreja uzela bod, a Gana je na kraju izgubila 3-2 od Portugalije, ako mogu da bude i drugačije. Slažem se, Gana je baš ostavila dobar utisak. Ovaj meč je baš egal i teško je prognozirati ko će ostvariti pobedu. Što se tiče kvota, one su prilično ujednačene. Pobeda Koreje je 2.65, X je 3.15.
dok je kvota na Ganu 2.95. U svakom slučaju očekuje se meč sa malim brojem golova, zato je kvota od 0 do 2.157. Preporučuju bi nešto duplih opklada eventualno da naši igrači probaju. Recimo dupla šansa X2 na Ganu od 0 do 2 je 2.25. Ipak su oni ostavili malo bolji utisak na ovom prvenstvu. Što se tiče samog singla eventualno na golove, od 0 do 1 je kvota 2.75, dok je na kvota na NG 1.78. Raduje me da sam vidio Sona da je odigrao meč, iako je bilo najavljeno da je bio po znaku pitanja zbog zdravstvenog stanja. Ako neko misli da će on postići pogodak na ovom meču, Meridian je spremio kvotu 2.96. Bila je to najava utakmice Južna Koreja Gana. Gledate TV SOS Kanal Plus, emisija Mundijalska hronika. Naš gost je Bobi Popović. Pričamo o utakmicama koje će biti na programu 28. novembra. Naravno, smo već apsolvirali stvari vezano za utakmicu Srbija-Kamerun, druga Južna Koreja-Gana, a treća utakmica dana je utakmica iz naše grupe Brazil-Švajcarska. Pre 4 godine na svetskom prvenstvu u Rusiji bilo je 1-1. Da, bilo je 1-1. Ali taj Brazil mi nešto nije bio tada toliko moćan kao sada. A opet ni ovaj Brazil nismo gledali mnogo, tako da samo kad pogledate spisak igrača i gde igraju, po tome jeste moćan. A sad, nisu baš oni nešto igrali protiv nas da kažeš da su toliko jaki. Ono, kad bi naleteli na Francusku, to bi onda možda mogli da procenimo koliko su jaki ili ajde da kažeš na Španiju. Ja mislim da su oni nas dosta rutinski dobili. Čak da, ne vjerujem da se nešto preterano... Nije tu bio neki problem za njih, ali nisi ni vidio nešto sad da padneš u nesvest. Znači, normalno su igrali. Sad vidjet ćemo kako će da igraju sa Švajcarskom. Ja iskreno, naravno, očekujem što veći rezultat da bude ono 3-4-0 Brazila. Ja čisto sumnjam, znači, iskreno ti kažem, nekako mi moguće, ne deluje. Moguće. Malo pre sam rekao, Švajcarska me podsjeća na Hrvatsku, mogu svakoga da namuče. Oni deluju kao jedna ozbiljna takmičarska ekipa. Tako je, bravo. To je to. Ali jedna stvar je zanimljiva kada je Brazil u pitanju, to je Neymar. On, verovatno nešto slično kao Messi u Argentini ili Ronaldo u Portugaliji, mu da radi šta on hoće otprilike. Možda se varam, iako mi deluje tako. I on je praktično igrao nekog playa protiv nas. Te vraćao se maltene u zadnju liniju da uzme loptu i tako dalje. Ne znam da li je to neka ideja da za u buduće on neće igrati, navodno. Pa, i u PSG-u to radi on. Ja moram priznam da ne gledam baš Francusku ligu, pa ne znam. Znači, i u PSG-u. Takav je on. On non stop pokušava da bude u centru pažnje, ističe se, pada. Mislim, on čovjek zna da igra, to ništa nije sporno. Ma ne, kao igrač je, znači, nemam nikakve one, kao zove, mane da mu pronađem, sem toga što voli da bude u centru pažnje. Podsjeća na Ronalda, eto, stalno mora da ide nešto preko njega i ovo. On neće igrati sutra, pošto je navodno povređen. Ne navodno, čovjek je povređen, ne bi trebalo da igra sutra, vidjet ćemo da li će biti ili ne. Međutim, po nekim drugim mišljenjima, Brazil će čak igrati bolje bez njega, jer će onda ovi ostali igrači moći da igraju opušteno. I još jedna stvar koja je također bitna kod njih, oni imaju srednji red koji bije. Brazil? Tako je. Kazemiro i ona ekipa... A oni su uvijek imali vezni red koji bije. Pa ne uvijek, ali su na posljednjim prvenstvima, recimo 94. prvi put se to pojavilo. Oni su uvijek igrali ovako mekan futbol. Da, jesu, kad su igrali Ziku i ovi. Mada je tuko malo Falcao i... Pa da, ali ne toliko kao Dunga i ona ekipa koji su prebijali. Dunga su, da, baš. I ovaj Mauro Silva. Tako je, da. Da, ja volim to, meni je to super. Pa dobro, mora, ako hoćeš da budeš... Najbolji moraš da imaš malo te peglače pozadi i u sredini. Dobro, da se nađemo mi, recimo, Brazil-Švajcarska 3-0. Mislim, ne verujem da će biti toliko, ali bilo bi lepo. 3-0? Da, ekstra bi bilo. To bi bilo odlično. Ne bi bilo loše ni 4. Može 4. Da. Ne vjerujem da će biti toliko, ali ko zna, da vidimo. Rekli smo već da Švajcarska nije za podcjenjivanje. Nije, nije. Međutim, ovo je svjetsko prvenstvo, tako da je sve moguće. Da vidimo šta kaže Meridian kada su kvote u pitanju. Na prošlom svjetskom prvenstvu u Rusiji, Brazil i Švajcarska igrali su nerešeno 1-1, što je bilo veliko iznenađenje. Kako sad kvote reaguju, pošto ove dve ekipe imaju po jednu pobjedu posle prvog kola?
Pa šanse su apsolutno na strani Brazila. Oni su apsolutno prvi favorit na ovom prvenstvu. Što tiče Meridijana, kod nas je pobjeda Brazila 1.45, nerešen ishod je 4.80, dok je dvojka na Švajcarsku 7.60. Što tiče golova, očekuje se da će biti veći broj golova na ovom meču. 3 plus je u ponudi 1.72. Što se nas tiče, sad kako stoje stvari, nam odgovara pobjeda Brazila prilično ubedljiva. Znači, za neko ko misli da će Brazil iz poluvremena već voditi i pobediti na kraju, kvota za igru iz Kecu, Keci 3 plus je 2.94. Za one koji su malo više obazrivi, Keci 3 plus na ovom meču je 2.09. Što tiče strelaca, Neymar se nije baš proslavio protiv nas, ali na ovom meču bi možda mogao da postigne barem jedan pogodak. Kvota za tu igru je 2.15, dok je naš uslovno rečeno grobar Richarlison, koji je postigao 2 gola protiv nas, ponuda je na njegovom meču 2.45 da će biti strelac. Kapitan Švajcaraca Džaka je rekao da ako dobiju Brazil, oni idu dalje, tako da ih meč sa Srbijom ne zanima. Pa, on, kako bih rekao, on već ulazi u tu igru spremanja za psihe za treći meč. Od njega se očekuju provokacije. Ja čak očekujem, to ćemo pričati u trećem kolu, eventualno neka crveni karton igra će biti interesantna za taj meč. Bila je to najava utakmice između Brazila i Švajcarske. Posljednja utakmica koja se igra u ponedjeljak uveče, susret u 20 sati između Portugalije i Urugvaja. To će biti ovako vrlo zanimljiva utakmica. Portugalija je dala 3 gola u prvom kolu protiv Gane, dok je Urugvaj igrao nerešeno sa Južnom Korejom. Urugvaj, kao i obično, uvek deluje tvrdo, biju, malo golova daju. Imaju Suareza koji ima 35-6 godina, može čak i više. Ronaldo s druge strane isto toliko. Tako da, šta očekuješ od ovog meča? Pa, očekujem tešku, vrlo tešku utakmicu u Urugvaj. Ovo je što bi se rekao 0-2, recimo. Da. Mislim, ne mora da znači, se razumemo, ali ajde. Imaju, oni igraju tvrdo, Portugalci će da ih verovatno napadnu. Urugvaj će se brani, pa šta uradi iz kontra, iz prekida. Pretpostavljam da će tako da bude. Boga mi, ova grupa je dosta izjednačena. Znači, tu su Južna Koreja i Gana, tu maltene. Neću kažem da mogu svako svakog dobiju, ali nema neke velike razlike. Pa nema, tačno. Tu je možda Portugalija najkvalitetnija. Urugvaj se protiv Koreje nije pokazao. To mi je najgora utakmica koju sam gledao. Sad, da li će tu da bljesne neko? I oni su stari, mnogo. I Suarez, i Cavani. Iako Suarez igra za ekipu, on grize i dalje, ali nije to više. Tako je. Ovaj Darwin isto, on treba vezne igrače, a oni nemaju neke sad. Neke vezne igrače imaju kao i uvijek odbranu dobru, a sad u sredini imaju probleme. Tako da Portugalija tu može da ih slomi u sredini. Portugalija ima pobedu iz prvog kola, tako da ne vjerujem da će oni nešto da grizu preterano, ali sa pobedom oni ljudi odošli u osminu finala. Ajde čujemo i koje su kvote Meridijana za ovaj meč. Posljednja utakmica za 28. novembar je po imenima sjajan meč. Derbi između Portugalije i Urugvaja počinje u 20 sati, ali bojim se će to biti jedna tvrda utakmica, kako većina utakmica je u Urugvaju, tako da vidjet ćemo kako će ići to u kom smeru, a da čujemo kakve su kvote za taj meč. Pa tvrda utakmica se očekuje svakako, do duše očekivali smo i protiv Gane će biti tvrdo, pa je bila prilično goleada, baš zato što je Gana odigrala prilično otvoren meč na opšte iznenađenje. Što se tiče ovog meča, Portugal je blagi favorit. Urugvajci nisu uspjeli da ostvare pobjedu, iako su ga već vidjeli protiv Koreje, tako da će imati dodatan pritisak u ovom meču. Što tiče pobjede na Portugal, kvota je 2.00, x je 3.40, dok je kvota na pobjedu Urugvaja 4.20. Što tiče golova, očekuje se tvrdi meč kao što ste rekli. Od 0 do 2 raspon golova je 1.68. Ako neko misli da se ovaj meč može otvoriti, kvota za 3 plus je 2.20, dok je GG kvota okruglo 2. Ja ovaj meč vidim kao bliže pobjedu Portugala. Za one obazrive preporučujem duplu pogodku Kec X i 2 do 4 gola. Meridijan je spremio kvotu 2 za tu igru. Što tiče strelaca, najviše se očekuje s jedne strane Ronaldo i Suarez sa druge strane. Ponuda na Ronaldo je 2.55, dok je Suarez 3.45 da će postići gol. Njegove vojci imaju preko 70 godina. Da ćemo da vidimo. Ako neko misli da će Nunes, što se kaže, naslediti već na ovom prvenstvu, kvota njega će postići gol 3.60.
Eto, dakle, bile su to kvote za utakmicu Portugal i Uruguay. Zaista je vrlo interesantno svetsko prvenstvo, ne toliko za igrače, one koji se klade, pošto dolazi mnogo iznenađujućih rezultata, ali dobro, to jeste draž vas koji volite to da igrate. Kolega Lokner, kao što znate, u svakoj emisiji ima temu koju obrađuje. Večeras ćemo čuti temu koja se tiče golmana. Poštovani gledalci, naravno da na svetskom prvenstvu pratit ćemo i kako pojedine linije timova deluju. Ovoga puta ova priča će biti o golmanima. Imali smo prilike da vidimo da su sve to izuzetno visoke momčine, počev od Noera, ostalih Kurtoa, sve dvometraši. Treba reći da je i Ochoa, ali ne toliko visok golman Meksika, legendarni 37 godina, izvanredan čuvar mreže. Vidjeli ste kako je odbranio onaj penal, ali svi golmani od Henesija, da sada nekoga ne ovde zaboravimo. Naravno da su to sve izuzetni golmani, kao i naš Sergej, odnosno Vanja Milinković-Savić, koji ima 2 metra i 2 santimetara. Nekada u našoj jugoslovenskoj onoj priči bili su izuzetni golmani, što ne reći od Milovana El Grande Jakšića, koji je u Montevideo proglašen za najbolje golmana tog prvenstva, do naravno kasnije branili su Srđan Mrkušić, Blagoje Vidinić, pa onda Vladimir Beara i onda je na gol stao po nama i najbolji golman svih vremena, Milutin Šoškić Šole. On je branio fenomenalno za reprezentaciju. Kasnije njega na evropskom prvenstvu zamenio 68. u Italiji čuveni Ilija Pantelić, golman Novosadske Vojvodine. I to su bili golmani koji su obeležili to vreme onoga našega fudbala, dakle izvanredni čuvari mreže. Ako nekoga ne pomenemo da se ne naljute, ali bili su tu fenomenalni čuvari mreže i od Jantoljaka koji je branio u Rijeci i naravno golmana i Dinama, i Hajduka, Vukčevića i ostali, Mutibarića iz Vardara, fenomenalni čuvari mreže, da je selektor tada Miljan Miljanić imao slatke muke, koga da pozove u reprezentaciju. Leteći Mostarac je također bio fenomenalan čuvar mreže, to je Enver Marić. A kada pomenemo paralelu, moramo da kažemo da je u beogradskom fudbalu tada bilo i te kako dobri golmana. Dragan Pantelić, golman koji je branio 82. godine u Španiji, nećete verovati, od ovoga studija gde sada sedi moja malenkost, udaljeno neki kilometar je stadion grafičara gde je Panta tu pisao jednu dobru istoriju, otišao u Niš i sve posle toga je legenda. Inače, beogradski fudbal imao je izvanredne čuvare mreže. Najpoznatiji i nekako najharizatičniji je bio Miodrag Ciga Rakčević, popularni Amigo, čovjek koji je i sada u fudbalskim vodama fenomenalno je branio na golu Hajduka Saliona. Slavko Kvakić bio je čuveni golman Dorčola, naravno Tuja Malušić Poleta, Kreza Vasić također, Čanić iz, i Mihajlović branili su za Dunavac iz Grodske. Bili su tu čudesni golmani koji su tada mogli da brane u svakom superligaškom klubu, ali ljubav prema materskom fudbalu i onom beogradskom fudbalu, tramvaj ligi, kako se to tad zvalo, bila je neizmerna. Ciga Rakčević je mnogo puta nastupao za amatersku reprezentaciju Beograda koju je selektirao trenerska licenca broj 1 u našoj zemlji, blaženo počivši izvanredni stručnjak Aca Pavlović. Evo, čuli ste kolegu Aleksandra Loknera iz Studija 2 naše televizije. I za sam kraj emisije da se podsjetimo još jedan put kakva je situacija u grupama E i F i koje nas utakmice očekuju u ponedjeljak. Posle 4 utakmice koje su odigrane u grupi E, podsjećam Nemačka Japan 1-2, Španija Kostarika 7-0, Japan Kostarika 0-1 i Španija Nemačka 1-1. Španija je prva sa 4 boda, 3 boda imaju Japan i Kostarika, a Nemačka ima 1 bod. 1. decembra Japan dočekuje Španiju, a Kostarika Nemačku. Odigrane su i sve 4 utakmice u grupi F, Maroko-Hrvatska bilo 0-0, Belgija-Kanada 1-0, pa onda Belgija-Maroko 0-2 i Hrvatska-Kanada 4-1. 1. decembra igraju Hrvatska-Belgija, to je utakmica koja će odlučivati verovatno tome ko će drugi ići, ko će biti drugi u grupi, dok Kanada dočekuje Maroko. Ne treba definitivno ovom svjetskom prvenstvu nikog favorizovati jer su svi rezultati mogući. Trenutno Hrvatska i Maroko imaju po 4 boda, Belgija 3, a posljednja Kanada je bez bodova. Centralna utakmica
Za nas, naravno, na ovom svetskom prvenstvu 28. novembra igra se od 11 sati. Kamerun dočekuje reprezentaciju Srbije. Želimo puno sreće našim igračima. U grupi H od 14 sati igraju Južna Koreja i Gana. U grupi G, naše grupi Brazil dočekuje Švajcarsku. Navijamo za Brazil, pošto bi nam odgovaralo da ne bude kao pre 4 godine u Rusiji kada su igrali 1-1. Poslednja utakmica u grupi H je ono 20 sati, gde Portugalija dočekuje Urugvaj. Eto, dakle, ponedjeljak 11 sati pre podne, malo čudan termin, ali ovako čim, sad kratko ustaje, ne znam, ali lepa fudbalska predstava, lep sportski događaj. Bobi Popović je bio naš gost u studiju. Dakle, još jedan put, što očekuješ od sutrašnjeg meča? Naravno, pobedu Srbije. Koliko? Pa, 2-0. Mislim da nećemo primiti gol. Imamo dobro golmana i dobro igraju ovi momci pozadi. Da. Iako vidim da ih često ono prozivaju, kritikuju i tako dalje, ali oni ono prilično korektno odrađuju sve. Meni se sviđaju, samo bi više volio Koštan se i rekao na početku emisije da igraju sa četiri u liniji. Da, da. To mi je nekako ono volim, igrao sam napadača i volim bekove. Da, da. Kad imaš bekove koji dobro centriraju, sve je moguće. Bilo bi dobro da sutra Mitrović dobije što više kvalitetnih centra šuteva, vidjet ćemo od koga. Ajde ponovimo za kraj još jedan put mogući sastav. Srbije je Vanja Milinković, zatim Milenković, Veljković i Pavlović, pa onda Živković, Lukić, Sergej Milinković, Savić i Kostić, to jest Tadić, Mitrović i Vlaković. Objektivno ovo je najjače što imamo u ovom trenutku. Da li će igrati ova ekipa, to ćemo da vidimo, pod uslovom da su svi zdravi. Valja su zdravi, a onda sa ovom ekipom koja je igrala jako dobro u kvalifikacijama, mislim, zaista nema razloga, bez obzira na sve druge stvari, da ne budemo optimisti. Ja sam veliki optimista. Mora da krene nekada i Srbiju. Dosta je bilo više. Dobro. Možda bude 1-0, samo se dobije, pa onda 1-0 proti Švajcarske, 6 godova. Kako god, samo da prođemo u grupu. Apsolutno, stvarno bi trebalo krajnje vreme. Četvrti put igramo u svetskom prvenstvu kao Srbija, nikad nismo prošli grupu, ovo je zaista dobar trenutak. Bobi, hvala ti puno još jedan put, želim ti puno sreće u vođenju kluba, Bobi Popović, sportskog direktora Hajduka, pa da se što brže vratite u više rangove takmičenja koje su još skuplji. Dobro nam je zona. Da, odlično. Možda Srpska liga i to je to. Hvala na pozivu i... Ostaćemo kontaktu, naravno, i dalje. Vidimo se, vama želimo prijatnu noć ili prijatan dan, u zavisnosti da nas gledate uživo ili u reprizi. Naravno, puno sreće našim momcima protiv Kameruna. Prijatno.